Nisu velike, ali... Toliko su male da je to sramota, ne da nisu velike, jer mi smo, nažalost, kao ustanova od posebnog značaja, mi nismo na gradskom, nego na republičkom budžetu. Republički budžet nije, ima gradska, ova pozorišta, atelje i ovi su na gradskom budžetu. Da, oni su na gradskom, ali to kažem, vi ste jedino narodno pozorište na budžetu. Narodno mi i Novosadsko, SNP, i šta ja znam, a taj budžet republički je šupalj, a gradski budžet je pun koliko od ovih parkinga i ovog svega i sva druga pozorišta imaju mnogo bolje plate. Ajde da kažemo skoro duple nego narodno pozorište, što je apsurdno, ali tako je. Tako je, da. Nažalost. Ne kasne plate, nije problem u tome. Problem je što se ništa ne rešava u Narodnom pozorištu. Veliki je problem. 3 ansambla. Hoće li biti zgrade opere? Neće. Kako uopšte dalje? Ćemo li prelaziti na ugovore? Ovo je strašno. A teško je, čini mi se, ja imam utisak da se teško dogovoriti tamo. Znate, ima 12 sindikata u okviru pozorišta na koliko zaposlenih? Na 600 600 i nešto zaposlenih. Pa ja zato i kažem, to mora država da uradi. To ne može. Mora se zavede državna prinudna uprava. I mora da se... Dakle, Peca je napravio snimak stanja. Otprilike se zna šta je višak u Narodnom, ko nije radio 10 godina ništa, a dobijao platu. Zna se to. Nije to nikakva državna tajna. Naravno, najmanje je takvih u umetničkim ansamblima. Najviše u računovodstvima i u ovim ostalim sektorima. Ali to mora da se uradi prosto da bi se, prvo da bi odmah u startu imali 3 do 5 puta veće plate, a drugo, da bi nastavili dalje. Da li ćemo preći svi na ugovore, pa neko imati ugovor na 3, 5, 7 ili 10 godina, ali nešto će morati da se desi. Dolazi ovaj novi zakon. Da, upravo sam to htio da vas pitam. To je novi zakon koji se najavljava već 10 godina. To je, taj novi zakon će tek katastrofa da bude. Mislite? Pa tako nam predstavljaju ovi naši iz sindikata glumačkog, a ja nemam razloga da ne verujem, da otprilike će samo glumci prelaziti na ugovore, a svi činovnici će biti zauvek zaposleni u Narodnom pozorištu. To je čudo neviđeno. Znači, oni zbog kojih publika dolazi će biti u neizvesnosti i potpisivati ugovore na 2, 3 ili 5 godina, a sve ćate u Narodnom pozorištu i ovi tehnička lica će imati zauvek zaposlenje. To je neverovatno, ali eto. Ali istina. Ali zemlja Srbija je čudo, da. Ali priča se, kažemo, o tom zakonu i oni kažu da će tim zakonom upravo regulisati, ne znam, i status Narodnog pozorišta i stalnog zaposlenja. Tako se priča već 20 godina. I slobodnih umetnika i ne znam šta. I mnogi imaju, kaže da je situacija i slobodnih umetnika, vi niste slobodni umetnik. Nisam, ne. Ali kaže da je situacija i tu alarmantna. Katastrofa, da. Kaže da isto... Pa mislim, kakva može da bude situacija u zemlji gde se snimi 3 do 5 filmova godišnje i gde zaista nema posla, prosto. Nema posla, ima svake godine 60 novih glumaca. Ima mnogo više akademija. Ja kad sam završavao akademiju, izašlo je nas 7 te godine. Tačka. Da. A sada izađe 60 glumaca na... Od kojih rade? Ja kad sam završavao se snimalo 25-6 filmova godišnje samo u Beogradu. Samo iz Beograda je išlo na Pulski festival po 25 filmova. A sada se snimi 3 do 5 filmova. Ako niste dobri sa određenim ljudima, vi ste doviđenja. Ili radite kursače. Odličan šlagvord za kursađije. Hvala lepo. Tamo sam zaboravio kursađije i nisam htio da pričam, ali ajde. Sad, popularni Janez u kursađijama. I sad ja moram da vas pitam, poslije se pitanje, sad znate da to mnogi vole i to je ogromna popularnost toga i u Srbiji i ne samo u Srbiji, nego u svim prostorima bivše Jugoslavije, a ima i oni koji to ne vole i osuđuju. I ima i oni koji kažu, kako je Bane Vidaković, šta će njemu kursađija? Sad, šta će vama kursađija? Pa ja sam njima već odgovorio na stranicama štampe nešto kad su me napadali u početku. Sada su prestali. Sada uglavnom oni koji su me napadali u početku pitaju je li ima mesta u kursađijama za njih. Ali, jer se ispostavlja to ipak kakav takav glumački zadatak, da se ja ne skidam go ili ne znam šta nešto, nego glumim nešto, pa sad ovako ili onako, ali vole me, publika me voli i kaže da ličim na Benny Hilla i baš me briga. To je glumački posao. Ali bilo je zamerki da to nije na nivou čoveka koji je u Narodnom pozorištu i tako dalje. Ja pitam samo, ja sam tada rekao da onog momenta kad budem ja imao platu u Narodnom 1.500 evra, odričem se kursađija
i neću više nikad igrati u kursadžijama. Znači, kad mi budu ti koji mi stavljaju primedbe, plaćali račune, telefone, struje i tako dalje, izdržavali majku, decu moju i tako dalje, onda bih prihvatio njihove primedbe. Ovako mislim da je besmisleno. Mi ne radimo ništa sramotno, to je komedija ovog ili onog nivoa, možemo da diskutujemo koliko je tu stvari tvrdo, previše, prosto i tako dalje, a koliko je zapravo primereno vremenu, i pa ne sme niko drugi, nema načina drugog da kaže koliko se mrze Hrvati i Srbi ili Hrvati i Albanci i Srbi, nego mi to moramo da govorimo kroz kursadžije, jer je to prosto... Nije u kursadžijama uopšte poenta u jugonostalgiji, to vam je jasno. Nije stvar u jugonostalgiji, naprotiv, u kursadžijama se mi razračunavamo sa predrasudama o svim ovim narodima koji su ovde živeli. Znači, zna se da su Crnogorci lenji, ovi su Bosanci glupi, Janez je peder, a ovi su, ne znam. Prvo, Janez nije homoseksualac, nego je dvoceuka. On radi i na struju i na baterije, znači voli i žene i muškarce. Da se razumije. I tako dalje, i tako dalje. Sjajno. Sad, kursadžije imaju stvarno veliku popularnost i ono što ja znam je informacija da vi gostujete, to je i po Sloveniji, i po Makedoniji, i da idete čak i po Evropi. Po Evropi idemo. I da, i dosta, i dan danas imate dosta gostovanja i dalje gostujete. Još uvek proređeno je dosta, ovo su godine krize i ova godina je jako teška i mi smo smanjili. Prosto nemaju ljudi para, ali i dalje gostujemo po čitavoj Evropi, naravno po zemljama bivše Jugoslavije, a zovu nas i u Australiju, u Ameriku i mislim da možemo, mogli smo obiđemo ceo svet. Gde god ima Srba, mogli smo da igramo. I Bosanaca, pošto nas oni vole zdušno. Da, i kaže kad se vi tako pojavite svuda, to je veliko interesovanje ljudi i onako čini mi se da jedva čekaju da vas vide. Ne, meni je fenomen, sad ću ti objasniti, ja sam dugo u ovom poslu. Nikad nisam doživeo, na primjer, da počnem predstavu, da čim izađem, skročim na scenu, idu ovacije kao na fudbalskoj utakmici. Da, upravo to. Znači, ja ne mogu da progovorim 2 minuta dok se oni ne smire uopšte. To je neverovatno. Onda ta vrsta ljubavi me zapanjuje potpuno. Mi dođemo u neko selo, a poznati smo po tome da ne odbijamo i da idemo svuda. Znači, idemo za 100 dinara kartu u selo, u teškoj kurjakofukalištu, što bi rekao Hrvoje, to je Vukojebini. Znači, idemo svuda gde su spremni da nas pozovu i da nas plate. Dođemo, tu nas dočekuju žene i muškarci kao Marsovci da su došli. Znači, samo da nas dodirnu i oni su već srećni i neobjašnjiva je ta ljubav prosto. Odakle je nastala i zašto je toliko, ne znam, ali je neobjašnjivo. Očigledno su nam poverovali. Očigledno su nam negde poverovali